Diesem Klassiziglo. Temelia ljubavi naše tetndetem, tetndetetndetem, rušiš našu ljubav, samo deca ostat. Ajde, Jano, ajde, dušo, prezimu da prema. Ne može, ovaj prolaz vidi što u crtu ovdje. Jano, daj neku pasku pesmu. Ali moraš da me skratiš. Što si grub, brate? Ka pasku. Ne, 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 ne. Risto, šta si prema? Šta si prema? Ozbiljno mi. Ja sam vlasnik. E, pod lokal. Ali, pa duša, moj, ne pustiš, uvedit ću se. Čika Vojka, ne bih ja, ali Čika Vojka ne insistira. Okay, mora se beba, mora. Ako će ga vojte, onda uredu. Da čujemo pesmu. Vi sami znate koliko smo mi gimnazijaci ugručeni od gospodina predsjednika, da onda pokaži Kosovo, mi smo gotovo. Sve mi ja, sve mi ja. Kopi da vam ti se cenimo. Kopi. Ajde, prema. A ne snimaš? Snimamo, snimamo. Za MTV. Murija TV. Šta si pozdravila? Ajvar. Vereta da je prilivom traja rumunska. Dobre, pasi puca. Pasi kida. Pasi kida. Pasi kida. Pa porok sam. Niz mora u vetr duva, stari riba tajnu čuva. Ne mora da zna. Pa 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 pa. Ona je se ženi čuteja! Bravo! Oj, kume, majko! Podvojka nam! E, molim vas! E, molim vas! Podvojka nam mora, čika Vojka, neko prvo tamo. Ovdje ulazi! Samo izvolite! Ne ličiš mi na jednu! A puno sam žena sreo! Nema nasilja, jedino ljubav. Jesen je plakala s nama. Nešto, ne, ne, ne. Šta misli? Neki prešto. Krlauš. Krlauš. Vidi malu, vidi malu, vidi malu. I sad ide prelasko, ja ne znam sad tu ide prelasko. Zašto ga zoveš džip? Da li ja tu čujem neku rusku deponiju vašu? Pa vi nastupate večeras, pa ja vas nisam prepoznao! Dupetarija, gospođe Dupetarija! Izvolite Dupetarija, ne prvo sa Vojkana, tamo imate kažu! Za sve ove godine tebi ništa ne znače, meni su baš preduge, često mi se zaplače. Idemo opet, neću pogledati. Volio bih da si tu. Osjetljiv da li. Tako mi ne dostaje. Nema ga, pa što će? Ajde, vidiš. A koga? Hvala na komplimentu. Čoveče, čuli na onog narkomana iz Kande Kođe i Siniše. Siniše. Ovo što znaš? Ovo je najbolji problem. Vite ti se, vode, dragi rodi, dragi. Gdje je u drugu poljoprivrednika, dobro već. Zašto je naša moja vlama smešna? Ako hoćete, ona... Nisi ona, ja nisam Romeo, to je za nešto, gadno to je.